si zajaril. Ali imate neke uzore, mislim sad, umetničke ili kako zove, šljakerske. Pa što se tiče ovoga, ne. Fantastika. Ne može, krive su, brate, moraš ručno da daš. Šta je sad glavni problem, kako da prenesete? Da, kako preneti dosig. Daj mi taj točak. Ste radili zmiju, koliko je trajalo? Na, šta znam, ne, nismo radili konstantno, nego tipa jedan dan pa ono, tako, zaplenimo pa 2, 3, 4, 5 sati pa onda ne znam. Ali kad smo krenuli ima više nedelje. Ima nekih mesec dana sigurno za ovo, ali... Nije mesec dana. Pa mislim od kad smo počeli. Pa mislim ima manje. Mislim duže traje nego onih ostalih jer veće i nismo radili tako kontinuitetu. Šta, glupost mislim. Šta znam. A šta očekujete da će da se desi sa kobrom kad je odnesete? Pa vjerojatno će nju da ono, stoji da ne, dana, maksi, neko će da je razlupa. Reči, ali... Pa dobro, vam je praktično jasno da će vaše delo koje ste stvarali uskoro biti dezintegrisano i iskorišćeno za verovatno neko loženje, ili da. Još? Da. Smadravca. Jel vam to nije sporno, ne smeta vam ili? Pa ne smeta. Mislim da je najbitnije kao ta neka zabava i kao taj, dok se mi družimo i menjamo ideje i ovaj priče. A ne mora to da bude trajno, to ima veći utisak koliko se menja, relativno redovno. Mislim, ako imaš nešto koje, što je kao kvazi spomenik. Mislim, ostaće opet i sećanje na to. A kako o komšilu gleda na vas i to? Različito. Uglavnom, oni koji nas malo bolje znaju su okej, a ovi koji ovako sa strane kao pogledaju kao šta je ovo, šta rade ovi ove budale, tako. A mako im se dopada, mislim, dosadno. Pa, ja sam... Ti si primenjena umetnost. Da, ja sam na pauzi, treba da upišem master sledeće godine, pa se pitam šta ću. Mislila sam možda slikarstvo, ali... Možda ću odustati od toga i krenuti na dizajn, ali nisam sigurna i dalje, tako da u pauzi smo svi otprilike što se toga tiče. Ne znam tačno kako bih zamislila da će izgledati budućnost. Mislim, u principu, no, Beogradu ima dosta zelenih površina, pa kao eto, malo je kao razbijen taj sav beton kao u centru, ono. A imamo i tu dva Kea i ovaj zemunski, pa... Nekako, nismo toliko zarobljeni, ono, u njega. A ove vaše figure zapravo vi nosite uvek na zelene površine ili na betonske? Da. Šta vam je, mislim? Pa na zelen. Što na zelen? Pa lepši gledaj. A čekaj, čije je ovo iza, ovo lice? Tvoje? Moje. E, da ne kažeš nešto, šta se tu, kako si, inspiracija to sve? Pa, afričke maske, samo isto od krša i mi hoće stavim na drvo, na granu koju još uvijek nije pustila lišće i onda kad, mislim, trebao sam već to da uradim, ali nisam. I kad dođe proleće da onako bukne više u rupu gore, tu da ima kao kosicu od lišća. Tako. Kako se zove, mislim, ili si je krstio? Ne znam, ali... Izvalio sam da plače pertle, pa eto mogu da... Pertle? Još pertle imate. To su moje stare patike, prošle smo mnogo zajedno. I gde ćeš sa maskom? Nemam pojma. To moram da nađem to drvo neko idealno. Ali verovatno isto negde od... Mislim, generalno da se držimo sve te stvari ovde i kao... Da bude jači utjecaj.
mislim, da bude impact. A jel pratite šta se dešava posle sa tim? Mislim, jel obiđete pa kao vidite rastureno ili prosto... Pa mahom smo stavljali noću pa onda obiđemo ujutro, to jest obiđemo sutra. I to je to, mislim. Nekako mi je bez veze da bdimo nad tim, znaš, kao eto. Ne vidim svrhu. A je bilo nekog medijskog odjeka, jel ste čuli nešto, mislim, sem sad što sam iznio? Evo, nije bilo ništa. Nije bilo ono, nije. Gradska hronika ili nešto tipa, šta se dešava na Kejlu. Zapis, gradsko zelenilo. Ništa. Ništa. Da. Nije ih bilo dovoljno. Kapiram da bi bilo to neka ozbiljnija medijska pažnja, treba... Ko je ovaj? Drugar, drugar, znađe kola tu. A kako ćete da isparkirate ovo? Pa morat će da skloni auto. Jeli? Malko se ne zadržava i dugo, pa... Ćao. Ćao. Četvrti, brate, sa rukom. Kao, mislim, Polymorph Info je šta? To vam je udruženje ili ne? Tako. Pa jeste udruženje, neko malo naše udruženje umetnika. Pa, eto. Koliko vas ima? Pa, aktivnih članova, 3, 4, 5, zavisi kako, kada, ali uglavnom, malo. A, jer tek smo krenuli, tek nam je godinu dana prošlo skoro. A pošto imaš tako malo neobičniju frizuru, jel reaguju u prevozu neko, jel ti neki stari sugrađani daju neki... Pa starije bake me gledaju. I? Malo čudno. A ne kažu ništa? Ba ne kažu. Mislim, verovatno ovako u sebi protumače koju, ali ništa ovako. Koliko ćemo izvati? Šta? Je okej? Okay. Ja ne znam, prođe, nemam predstavu. Ma nisi morala uopšte ovo spredo, ne? Stvarno? Pa da, okej, okay, samo ono se zadlo. Ne znam. Ali, u sredi, ja sam pomišljala sad akrilima. To se sad dešava, tako da dobro. Dobro. A zmija je ogromna, brate, i ono, nama će biti baš heavy day. Dolaziš? Bićeš na TV-u. Na net. Ajde. A da, bili ste na TV-u. Ajde. Smeta mi to što su sad ovi izbori bili. Mislim, već su bili izbori i sad opet kao neki, mislim, stalno izmišljaju neki izbore. To mi realno smeta. I smetaju mi rupe na ulicama. To je mnogo loše. Iako ne vozim, smetaju. To je u stvari, pa, mesna zajednica napuštena, mislim, ceo ovaj kraj, u stvari. Kako se zove? Mislim, nije napuštena, nego kao i svaka ostala mesna zajednica. Eto, tu smo našli prostor i odatle delamo. Koliko je teška umetnost? Pa, fizički. Koliko teško je da bude. Da. Evo, taj bi teško bilo. Boga mi! Daj mi. Došao praviš komentar, termo te da vučeš. A hoćete, jel možda bilo preveliko delo ili može da se izgura? Treba još veće. Da, mislim, dok smo radili tamo, delovalo je veliko, ali ovako kad se stavi na širinu, delo je baš sićušno. Nije dovoljno ljut. Samo sve treba da se sklapa ovde, ne treba da se nosi gotovo, nego sve izdelo ovako. To je dobra ideja. Da. Tipa dođemo ovako, brate, preko dana, napravimo delove i onda ga ovde čupamo. Napravimo roštilj. Napravimo roštilj. Je li ovo je čitava ideja u sklopu projekta Beograd na vodi, pošto ste iskali? Ne baš. Ovo je u ideji oživite Kej,
Gde mi je ključ? Zakupali smo ga.